Ne znam da li ste primetili, dragi moji kulinari, ali ovi sportisti, da ima i svuda, moram da vam kažem. Pogledajte ovako, odite na tim stadionima, to je sasvim normalno, ali tako je, tim trkačkim pistama, teniskim terenima, a što ih ima na televiziji? Ima neke televizije samo sport, ništa drugo, samo politika, od jutra do mraka, dan i noć, oni samo sportisti, sportisti. Pa i mi, naravno, da imamo sportiste za trku, naravno, kako bi mi bili u televiziji Beograd bez sportista, molimo. Zato imamo naše sportiste i naše sportistkinje. E, evo ga, i sveta sporta i ostalih sportskih emisija i raznoraznih priloga vezanih za sport, dolazi nam Tijana Jeftić. Tijana, dobro je došla. Hvala vam na pozivu. Da, pa naravno smo morali da te pozovemo, mislim, ti ipak se baviš se sportom, to je ovako. Jeste, pa je to vezano za kuvanje, jel tako? To ima, vama je blizu samo politika ovako, ali prvo je sport, pa politika, pa onda kuvanje tamo nekde. Jel tako? A ovo između ne znam da li ima nešto na televiziji. Pa mislim da ne. Nema više. Mislim da ne. Vi ste sportisti, čudo jedno. Zauzeli smo sve kanale. Šta ti sve najviše, šta ti lično voliš od sporta, šta je, koje su tvoje favorite sportovi? Pa ne mogu da izdvojim sad neke, kažem jedan, drugi, treći, ali bih se malo povukla iz fudbala. Malo bi se povukla iz fudbala? Da. Znači, nisi igrala fudbal nikad? Pa neću da kažem da nisam igrala, ne. Ali jednostavno žensko i fudbal to baš ne. Da, nije baš tada, taj ipak pusti to muškarcima. Da, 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 ima. Ako postoji neki muški posao, onda to nek budu komentatori za fudbal. Jeste, jeste. A koje sportove ti lično najviše voliš da pokrivaš? Tenis, volim odbojku, volim i vaterpolo. Opa, pa su lepi sportisti. Pa, nema mnogo veze s tim. Jel da? Da, nema. Volim i skijenje. I skijenje, ne mora da znači. Ne mora da znači skijenje, ništa se ne vidi kakve. Ništa se ne vidi od njih. A jesi se sama bavila nekim sportom? Pa nisam profesionalno, nisam, ali volim da odem na skijenje zimi. Dobro. Volim leti da odigram tenis. I to je otprilike ono... Malo plivaš i onda tako šetaš od redakcije do redakcije i to je sport, mislim. Od posla do posla, od događaja do događaja, od utakmice do utakmice. To ti je maraton čitav, da kaže, malo maratona ima. Polu maraton. Super, danas ćeš malo da nam kuvaš, vratno nešto za sportiste, postavljaju neka sportska hrana. Pa, sportisti dosta upražnjavaju histaminu. Jel da? Da. Upa, znači bit će nešto, znači Italija. Biće, ali ne znam da li bi ovo oni jeli. I ne znam u kom delu dana ili pripremi. E, nekad mi je drago što nisam sportista, moram da ti kažem, možemo da jedemo svašta. Vi imate, da, imate i drugi deo stola, pa ono, znate. Dobro, hvala ti što si došla, ja uskoro ćemo vidjeti šta se ti to spremila. Ne znam da li je za sportista, ali za naš će sigurno biti. Ja se nadam. Jovane Lekiću, dobro ti meni došao. Bolje te našao. Kako me nešto upitno gledaš danas? Ne, razmišljam sportove koje volim ja. Koje voliš ti? Šta voliš najviše gledaš na televiziji? Formulu. Formulu, dobro. Superbike. Superbike. Da, motore. A čekaj, ima neki izvešta sportovi koji su samo zahvaljujući televiziji postali sportovi, recimo ono, znaš. Snuker. A ne onaj bilijar. Pa to, snuker, da. Dobro, to je zanimljivo, ali ono kao kad bi imao 75 godina i kad ne bi imao više s čim drugim da se bavim, vjerojatno bi to gledalo. To bi radio, pa dobro. Dobro, ti imaš ovaj svoj kulinarski sport, malo je to seckanje na brzinu i tako to. Tu ne može niko da nas, tu ste svetski prvaci, moram da vam kažem. A evo i Ćuftica, boga mi, vidi kako on trčka. Znaš ti koliko je on pretrčao u ovih 1817 emisija do sada? Koliko? Puno ne znam, kad bi se računali koliko je to kilometar od jednog kraja ekrana do drugog kraja ekrana, pa nazad, pa nekoliko puta tako, pa tri puta dnevno. Čovjek je maratonac, jel tako Ćuftica? Jovane, znaš li ti kao ozbiljan ugostitelj i kao ozbiljan domaćin čovjek, jel? Da su svim finim restoranima, kućama koje drže do sebe, trude domaćini da stave na sto pred gosta tanjer koji je topao, nikako hladan. Nikako hladan tanjer. Hladan kad ti stavi nešto na hladan tanjer, sve ti se ovdje. Odmah se ohladan. A tanjer ipak drži to malo onako, još malo deblji, fini tanjer onako. E sad, kako mi tu, znaš, zima, vreme, stoje tanjiri tamo negdje u nekom kredencu, negdje hladno, šta da radimo? Mikrotalasna, minut do dva. A može u mikrotalasnu? Može. Ako nemamo mikrotalasnu, može, zagrijemo vodu u džezvi, prelijemo preko tanjira, odsedimo i to je to. I eto ti joda. Pa da, može i pozvremo vodu na česmi. Viš, to se nisam svetio tako. Malo je osta svako vreo, začas osuši u trenutku. U, super, dobar savjet. Ponavili ste se. Ponao, vidim da si se ponavio nešto, sad će da spremaš nešto ovdje. A, hleb. A, ovo je super. Znam, nova mašina. Jest. Sve ubaciš i dobiješ gotov hleb. I sad, to su oni samo pekači hleba. Da, sve meša, sam... I zna, kako zna da meša? Sve. Ozbiljno? Sve. Ajde da vidimo, ajde da probamo pa da vidimo. Ajde, evo da probam. Ajde. Čekaj, što je ovdje posuda unutra? Aha, to se stavi tu da. Posuda ima ove...
Mešalice unutra su, da. Pravit ćemo crni hleb. Tako, to je dobro. Ovo je super, da to možemo staviti što hoćemo. Jeste. Imaš ti razne te recepte? Više. Za razne hlebove. Može i neko semenje da se ubaci unutra, lan, susam i tako dalje. Pola kile brašna smo ubacili, sad 350 ml vode. A to je čašica vode. Jeste. Kašica šećera. Tako. Suvo kvasca 10 grama. Sad ćemo... Kašika ulja. Kašika ulja, malo jače ćemo da stavimo. Tako. Soli. Da, mora se posoli, da. Hleb mora se posoli, tako je. Tako, ja mislim da ne gore stavim nego kad hleb nije. Hleb nije posoljen. Jel' tako? I sad ćemo sve staviti. Još malo vode ćemo staviti. Još malo. Malo ćeš još. Tako. I to je to, da zatvorimo. Jeste. I sad ćemo ovo da uključimo. Sad on će prvo malo da zagre, da izmeša i da ispeče. I da ispeče posle toga. Pa pametna stvar. Ja sam se prvo čudio mašinama za veša, evo sad stigle i pekare. Dakle, pekar, evo ovako. Pa liči kao na kapu malo pekarsko, ono veliko. Neka, neka on sprema. Dobro. Idem ja sad kod gošća ovdje da vidimo šta će na Matijana spremi. Reci, molim te, šta spremaš danas? Dakle, kažeš, testenina nije za sportiste baš onako, ali osnovno bit će tu svega i slaninice, vidim. Pa jeste. Nema poseban naziv, ali neka budu špageti sa šunkom i pečurkama. U, ajde, to je na tvoj način. Da, važi, ovo nam je ono što nam je potrebno. Špagete smo već skuvali, standardno, 300 grama kako treba, ali je jako bitno da u posudu gde stavimo špagete, da bude namazana maslicom pre toga. Znači, krećeš ovako, da staviš malo ulja. Malo ulja. Dobro, ovo je jače, hvala vam. Slanina. Zelena paprika. Dobro, to nek se malo da prodite. Da, pa će posle. Nek se malo to iznisa, ću vidimo ovdje se Jolita šta će onda sprema. Radimo paralelu. Nije što ti to polako. Jole, šta ti radiš? Evo ja pravim ovaj piletinu sa kikiriki puta. A ovo što se čuje, to naša pekara radi. Jest. Viš kako meša sam. Dale. To je belo pileće meso. Da, da, pileće grudi. Stari pileći file, ja se izvinjam. Tako, malo zasečem, pošto su debele. Posolimo. I vrlo je bitno, to vjerojatno svi znaju već, ali opet da ponovimo, da meso pre nego što se prži treba bar biti pola sata ranije izvađeno iz friždera, jer hladno meso kad se stavi u vrelo ulje bude žila. Znači nikad ne može da bude ukusno kao ovo koje ima ovako sobnu temperaturu. Dok nam se ovo prži, možemo da napravimo kikiriki puter. Dobro. Tijena, vidim, evo, tu se već gotovo se opustila se i paprika, boga mi, prodisto se i slaninica. Šta sada? Vreme da dodamo pečurke. Dobro. E, sad čekamo da se to malo... Prodinsko zajedno, ali ćemo staviti i jednu kocku supe. Toga, kockica za supu, izvoli. Hvala. Dobro, sad se to malo se prodinsta mora, naravno. Nek se to dinsta polako. Da vidimo šta se dešava ovde. Evo ja, prepremo fileće belo. Dobro. Ovako je dobilo malo jače rumenu boju, ali nije problem, pošto će se u sos da ide kasnije. Ovde smo samili puter i kikiriki. Dobro, šta ti treba još? Treba mi pavlaka, malo mlijeka. Evo ga, pavlaka, imamo pavlaku. Imamo kuvarske prave. Ga malo. Da cijela stvar bude blaža. Da ti otvorimo u pavlaku. Pomoć je uvijek dobrodošla. Da, pa tu smo, evo ga malo, otvaramo na pavlakicu. Evo dodat ćemo malo više od pola. To je to. Imamo origano, njega ćemo dodati. Dobro, možemo. Možemo i ovu smesu, a možemo posle i kada stavimo špageti.
Bibera, za pečurke malo. Da, mora da na pečurke biber uvijek dobro dođe. Prvo namažemo maslacem ovaj. Evo, to će ti pomogli, ne brinja. Ne? Evo, imam maslac ovde. Da, to je bitno. Zato što ćemo onda staviti špagete. Da nam ne... Pa ćemo sve to posle zapeći, da, da, da. Dobro, dobro, evo, špagetice stižu tu. Stavili smo, evo, tu su. Aha, evo i... To? Ništa kažeš, sad ide šunka od ozgo. Jeste. Lepo možemo ovako. Da, složiš preko celotana. E, sad bi trebalo ovo sve. Da se prelije preko ovdje. Jeste. Dobro, ajde. Ajajajajaj. Ovo ti kažeš? Dobro. I šta sad s ovim kažeš? Da pečemo malo? Jeste, kurirno, desetak minuta. Ništa, nosimo to na pečenje. A da vidim ja ovdje kod Joleta. Koji si fazi? Nisi ipak o meso mi sve tako? Evo, ispečeno je meso, sad ćemo da karamelizujemo šećer. Utimo još koliko? Šolja šećera. Da. Jedna, dobro, onako, muška šolja. Evo, vidiš kako se topi se. Topi se, evo, krenulo je, pa da. Ozbiljno. Idi, čovječ, ima to. Tako. Dodamo konjak. Uvijek se mora paziti da para ne ispeče, ovo je užasna, užasna temperatura. Vruće je, to slučuje dobro. Puter i kikiriki. Tako, malo... A, malo ćeš neutralne palake. Malo ipak da pojačam. Tako. Decilitar, da. Nije baš pretrno gusto, da? Nije. Zašto? Zašto će sad da ide u rernu i tamo će da se zgusne. Dobro. Da manj koliko treba. I sad se s tim što prelije se piletina. Da. Probamo, a čudom. Ja ti kežem ovo, molim ti, koleginice, mnogo lepo izgleda ovako. Nadam se da je tako i ukusan. A vidjet ćemo, vidjet ćemo. Čekaj, čekaj, čekaj da probam. Čekaj, ovo može se jede ovako na stereo verziju. Malo jedno, malo drugo. Jeste. Odlično. Nego, ti molim te ovo kako si ovo fino zavila ove špagete dolazi. Evo već ozbiljan domaćinski obrok, mogu je priznao. Nije to samo onom špageti na brzaka. Ja ne znam odakle, s koje strane da priđem ovo. Šta napravi ovo? Dobro, ovo je specifičan ukus i to naravno jedu ljudi koji to baš vole. Ja mi kažem da je vrlo interesantno. A moramo malo i da zasadimo na godišnjicu, od tako.
E, dragi moji kulinari, eto, čovjek se uvijek opseti tako da dođe tak neke godišnjice i tako to. Pa zamislite sad, 7 godina, nije to malo, 7 godina, evo, 7. godina bila kritična i u brakovima mnogima, kamoli, mislim, ovako u televizijskim emisijama. Sad smo mi ušli 8. godinu, od sutra sad je nama mnogo lakše. Znate koliko je to bilo? Imali smo 5.432 puta smo emitovali, koje mislim, zamislite, 5.432 puta, mnogo je to, a gostiju je bilo negde nešto preko 700, jel su neki dolazili po 2 puta, pa onda, zato ne možemo da ih računamo onako kao duple goste. Šta da se radi? Družili smo se sa njima i prvi i drugi, a nadamo se i treći i četvrti put lepo zajedno na vaše i naše zadovoljstvo. Da bi vama bilo prijatno, mi ćemo i sutra kuvati srcem.